Pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Danas, ljudi moji, danas ćemo igrati crafting and building i možemo da počnemo. Kao vi što ste vidjeli ljudi, danas ćemo igrati, to jest ovu igricu, istraživat ćemo pustinju, istraživat ćemo farmu, pa možemo da počnemo. Ovako. Ako niste zapratili mog druga, Bega 7. I ako da zapratite ga na isto na YouTube, on snima zajedno, ja sam njemu drug, pa eto da ga zapratite. A mi ćemo ljudi danas, znači da igram ovu igricu. Ova igrica predobra, znači nema šta. Predobra igra. Mislim, za mene je dobra. I ljudi, vi pišite komentare šta još da igramo i šta ćemo još da igramo, pošto mi se radi soba i dobijam kompjuter jaki. Možda ću moći da snimam GTA 5 i Minecraft 360, pa mi pišite komentare šta još da snimam. A i ljudi moji, kako da vam kažem, sada ćemo da istražimo farmu prvo. I pretplatite se na moj kanal Dani Begi. I subscribeujte se na kanal i pišite u komentarima kako vam se svidio moj video. I sada ćemo da idemo i da istražujemo, mislim da gledamo šta ćemo naći na farmi. Ajde da vidimo. To je uvrati predavno se stvorilo nešto. Ljudi, idemo tamo. Ne znam kako da dođem do tamo. Ako ne bi došlo danas, doći sutra. Ljudi moji, tako. Znači, snimamo. Ova je meni igrica nekako najbolja. Pa ćemo je igrati. A još kad dobijem novi ovaj kompjuter jaki, snimat ćemo još, pa... A ja ne znam kako da dođem do farme. Evo ga, došao sam, mislim, vidim svinje, pa... Oni su na farme, znači, blizu smo možda farme. Ja ne znam tačno. Ljudi moji, skoro smo pa stigli možda, a ja ne znam stvarno. Prešli smo malo ovdje. Vi, šta mi to nešto pogoni? I ljudi moji, ubio me. Moramo iz početka. Opet me nešto ubija. Šta je to? Bolje da mi ljudi bežimo. Pada mrak. Ne znam kako ćemo da nađemo. Farm. Wow, pada smo dole i... Mrtvi smo. Javim se, ljudi moji. Ljudi moji, idemo da... Ne, opet sam pao, pa kako? Zašto sam pao? Ja više neću. Ja, ljudi, stvarno far. Opet su me ubili. Ja stvarno ne znam kako. I ljudi, nadam se da vam se video svidio. Mi ćemo ovdje da otkažemo video. A do sljedećeg klipa, veliki pozdrav!